Ja želim da pozdravim sve vas prisutne. Nažalost, nema druge strane koje je u ovom slučaju najzaslužnija za ovu donaciju, ali naravno bit će izvešteni o tome i, kao što je Vesna rekla, posetit će nekog od vas. Meni je zadovoljstvo što smo ostvarili još jedan vid saradnje, u ovom slučaju sa razvojnom agencijom TIKA iz Turske, koja je proširila neku svoju saradnju i van nekih tradicionalnih oblasti gde su radili saradnju, to je u Sandžaku. TIKA je neka vrsta agencije, kao što ko zna agencije na nivou Srbije, kao što je USAID američki, a naravno mi smo srećni da sa njima sarađujemo jer od toga vi imate koristi, kao što sarađujemo sa nemačkim Helpom, od čega takođe najveći broj ljudi iz oblasti poljoprivrede ima koristi. Stigli smo do cifre od nekih 400.000 eura i više da smo u proteklih 7-8 godine donirali ljude kroz male projekte. Takođe, mislim da je dobro što je izabrana ciljna grupa, a to su manja gazdinstva, manja i srednja, jer cilj nam je da vaše gazdinstva ojačaju, da vi imate bolje prihode i naravno da od tih prihoda imate i ne samo preživljavanje, nego da je dobro živite. Ja mislim da dok ljudi na selu ne žive dobro i da ljudi koji naporno rade nemaju kvalitetne prihode, nema porasta interesovanja za poljoprivredu. Nažalost, svi ste vi svedoci i mi svedoci kako se država odnosila godinama i još uvek se odnosi prema poljoprivredi, ali ja mislim da je opština Pirot tu promenila značajno proces rada, naročito od kada smo oformili fond za razvoj poljoprivrede. Meni je takođe drago da sam vidio podatak da je bilo 106 zahteva, to znači da interesovanja ima, da interesovanja za proizvodnju u ovim oblastima koji se sada doniraju ima i nadam se da će da i svi vi i mnogi drugi u Pirotu koristiti i naš fond za razvoj poljoprivrede i biti u prilici da koristite i ponovo ovu donaciju TIKE i sutra Helpa i tako dalje. Što se tiče samog procesa raspodele i kriterijuma koji su ovom prilikom bili prisutni, o tome će više Goran Popović, ja samo još da kažem, pošto se završila godina i dobio sam izveštaj o radu Fonda za poljoprivredu za prošlu godinu, da možemo da kažemo svi da smo zadovoljni efektima fonda. Dakle, negde oko 40 miliona dinara je utrošeno za razne vidove subvencija. Najviše interesovanje je bilo za meru subvencije mehanizacije. 305, dakle, pozitivnih konkursnih prijava je obrađeno. Sledeća mera po broju korisnika subvencije je bila subvencionisanje kamate. Negde oko 14 miliona i 700 hiljada dinara smo subvencionisali kamatu, što ako prevedemo koliko su ljudi uzeli kredite, to je, Gorane, preko 400 hiljada eura je dodatno mimo našeg fonda upumpano u pirotsku poljoprivredu za razne namene koje ste vi koristili, što je svakako isto dobro. I treća mera po broju korisnika je sufinansiranje kupovina krupne stoke, gde je 87 farmera kupilo 120 grla stoke. Ukupno je bilo 840 poljoprivrednih gazdinstava koji su dobili neku vrstu subvencije od našeg fonda, što mislim da zaista pokazuje dobre efekte. Ako da to dodamo sad i ove donatorske projekte koje sam pomenuo, Help i TIKA, mislim da svi koji se bave poljoprivredom na teritoriji opštine Pirot imaju pouzdanog partnera u opštini Pirot i namera nam je da to produžimo i u 2014. i u 2015. Vi ste bili svedoci, verovatno, ja sam pričao da želimo da fond poraste na 50 miliona dinara, koliko je bilo u 2013. da u 2014. bude 75, da u 2015. bude 100, to je cifra po kojoj i dalje težimo. Da vam sad ne objašnjavam što nije, ali jednostavno nije, ne zbog toga što mi smo hteli, nego zato što su smanjeni transferi, smanjeni budžeti, ograničene subvencije i razne druge mere, ali ja mislim da ćemo kroz rebalans budžeta ove godine ponovo da dođemo do neke cifre od prošle godine, pa da bar da to ne bude smanjenje, ako trenutno nismo u mogućnosti da bude povećanje, ali namera nam je da iz opštinskog budžeta ulažemo više u poljoprivredu, jer kroz ove mere vidimo da ima potencijala, vidimo da ima interesovanja i verujemo da tu ima i prihoda.